E, iglari, pozdrav. Evo, našli smo poziciju. Pecamo na inčiku 100 grama, pa da vidimo šta će se desiti sad kad pustimo. Dubina je 13 metara, 14, nije dublje. Ali da vidimo. Malo da ga igramo. O, epa, ima epa. Već nešto. Nije veliko, ali... Da vidimo. Mali pagrić. Ništa. Pozdrav iz Argentine. Ajde.